Party Show! Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobro večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Party Show. A evo, juče je zvanično stigla jesen kada je u pitanju naša zemlja, kada je u pitanju, ajde kažemo, ova severna polulopta, kada je u pitanju Evropa, ali ono što je bitno i važno, mi kada krenemo da radimo, onda će biti temperatura do maksimuma i potrudit ćemo se jednostavno kao što ste i navikli svakog ponedeljka kada radimo direktno, kada jednostavno na samom početku pozdravljamo kompletnu ekipu koja realizuje još jedno izdanje emisije Party Show, kada imamo goste koji će vam omogućiti dobru atmosferu, da vam bude kao, na primjer, letos negde na plaži. Ja vam garantujem da će tako i biti, a na samom početku pozdravit ću ovaj fenomenalni orkestar, u pitanju je Ritam Balkana, kada oni sviraju, jednostavno sve se trese. Nema Slavka, ali tu je naš Mirko pevač. Prošlog ponedeljka je bio odsutan, opravdano. Tako, prošlo lepo krštenje jeste? Ma nema šta, sve kako valja, ne čuje se dobro, ali ono što je bitno i važno, sada smo svi tu i pre svega pozdravit ću, pored ekipe koja realizuje još jedno izdanje emisije Party Show, pozdravit ću i čoveka bez koga jednostavno ovako ne bi bilo sve lepo, ne bi imali tu onu mušku lepotu, snagu, ne bi imali bicepse, tricepse, ne bi imali književnost, ne bi imali ono što je bitno i važno, da ova emisija dobije na visini i na popularnosti. Seki Nuzović, a sam te najavio. Dobro večer, ali ja bih volao da me najaviš kao pisca, lajt sad. Ja ne bih mnogo da oduzimam vremena kao po običaju, ja bih odmah da mi predstavimo naše goste. Oni u stvari nisu goste, ali sve naši prijatelji. Tako je. Ja ću da ti dam to. Nema problema. A i pre toga da pozdravimo i naše domaćice. Može ovako, samo brzo. Ime? Bojan. Samo brzo. Jelena. Marija. Aleksandra. To su mi sve sestre. Sve su mi, tako je. Neke su i misice, ali pre toga da mi pređemo na misice koje večno traju, jednostavno ne menjaju se kada je u pitanju njihova mladost, kada je u pitanju njihova lepota duha, možemo da kažemo i karma. S moje leve strane, valjda zbog toga što su dame, ipak i one imaju prednosti, što su bliže srcu, pozdravit ću dve prelepe dame, okrenut ćemo od Vesne Rivas. Vesna, dobroveče i dobro nam došla. Bolje vas našla. Ovako lepo, nasmijana, raspoložena. Hvala vam. Večeras nemaš neke protivnike, tako da možda nećemo da budemo na farmi, je li tako? Pa zove se, pa čekaj, tu je i gospodin koga ćeš uskoro predstaviti. Nikad se ne zna. ali tako, da. Nikad farma se nastavlja, da. Bila je jedna zanimljiva tamo situacija, tome ćemo malo kasnije. Bilo je malo više. Bilo je malo više. Ali jedno je pečat, da. Za početak, oporavila si se, vidim, sve je prošlo? Sve je prošlo, mada ništa prošlo nije. Aj, dobro. Život farme se živi i iskreno ti kažem, nije mi teško. Nije mi teško i volim što taj život farme i dalje živi u meni. I bilo je prelepo, jedna velika škola, jedno veliko iskustvo i mogu ti reći da živim sada sa ovim farmerima. Dobro. Da. Ono što je novitet kod tebe, to su neke nove pesme, ali tako? Jeste. Radi se već punom parom, emisija je krenula na ovoj televiziji. Bravo, jeste. Otvorili smo jesenju sezonu koliko sinoć. Znači, prvo jesen je prelo. Ja sam završila nove pesme, novi album je upravo u štampi, 11. u moje karijeri, a 3. za KCN Records. Tako da, evo, zvanično sada možemo i da to najavimo i objavimo. Znači, štampa se, dragi moji, i bit će sve pesme na njemu. A večera sam upravo za vas, moje drugari, pripremila premijerno pesma po kojoj će se album izvati Daj mi dan. Stojković Sound, Igor Zekutor je osvirao saksofon, pošto sam ja prosto ljubitelj saksofona i srećna sam što na ovom albumu imam dve pesme gde vuče saks i ova koju je radio Vladica Stojković i pesma Pozdrav od mene koju je radio Patalo, Neša Patalo. Dobro. Hvala ti lepo, Veki. A sada malo pre ti reče, kada si videla Radu, kažeš, tu smo negde generacija. Kako si ono rekla za nešto juha? Kako beš ono? Pa stara koka, dobra juha. Stara koka, dobra juha. Prava juha. Rada, dobro reče, dobro nam došla. Po prvi put si ovde u emisiji Party Show kao i naša Vesna. Kako si mi, prvo da te pitam? Super, drago mi je da sam u ovoj ekipi, sve stari prijatelji, stari znanci.
i pozdrav svih gledalci. Kaži mi, kako ti deluje, evo, tu su tvoje kolege, dakle, muška ekipa, jednostavno kad ti ljudi vide kažu, od čega si, bre, Satkana, ne menjaš se 20 godina unazad. Ti si rekla da je to vajda genetika, ali tako? Pa genetika, verovatno. A i konzervirala sam se na vreme, neću da otkrivam. Ajde da odam tajnu, Ajde, tajnu, molim vas, pošto je sedište naše televizije i naše kompanije Kopernikus Jug, južna pruga, tačnije Niš, prestonica Juga. Ja po majci vučem gene južnjačke. Ne, nama su meni majka, a i njoj majka, su sa juga, iz Topličkog kraja i to je ta geneza. Nikada ne starimo, večito mlade i večite devojčice, a i dečaci. Dobro. Evo, hvala ti lepo, Rado, dobro nam došla. A sada ćemo da pređemo na čoveka koji definitivno ima tu neku genezu, ima i fotosintezu, ima i mnoge stvari, u sve se razume, stiže sve da uradi. Evo, kod njega je prekjuče bilo pravo ključanje, kao što će biti u emisiji Party Show, izbor za Miss Lipovičkih dana i noći. Eki, dobar dan, dobro večer, dobro jutro. Zavisi gde nas gledaju. Dobro jutro i popodne i sve. Ja koristim priliku da pozdravim pre svega sve gledalce pored malih ekrana, širom Evrope i sveta se gledamo, je li tako? Tako je, širom, od Australije pa do Kanade i Amerike. I u Vesna Rivers. Šta je bilo oko krave? Pa njemu pusti. Pa pusti kravu sada. Pa pusti kravu sad. Oružit ćemo nešto malo kasnije. Pozdravljam ove Sekijeve sestre. Ima tu neka tvoja misica? Hvala. Polako. Moje drage kolege, koleginice, i da kažem sljedeće. Daj mi desnu ruku. Daj mi desnu ruku. Prva pratilja, izbor Miss Lipovičke dane noći. Izađi ispred orkestra tamo malo. Ajmo jedan aplauz za prvu pratilju. Tako, malo lepo prošete kao kod u motelu Era. Tako da je. Eki, sad, kaži mi, dobre nagrade. Miss Šarma, ova lepa slatka, Novosađanka. Jedan aplauz, molim vas. Bravo. Tako, fino. Vidi, super. I da se svi zahvalite meni što sam to namestio. Misica. Bravo, Seki. Misica je... Nema podere, nema nameštanja, bar kada je on u pitanju. Ja znam. Goran to zna najbolje, a znaš i ti Seki. Zna i Seki, da. Era se ne meša u izbor žirija. Samo napravim pre izbora, na pola sata napravim žiri i oni odlučuju. Jel ti njima kažeš, Ero, ovo nisu ni republički, ni gradski, ni parlamentarni izbori. Ovdje nema nameštajke. Nameštajke nema. Tako je. Najlepša među najlepšim i tako dalje. Eto, protekli su Lipovički dani i noći, izbor Miss Lipovičke dane i noći, 27. po redu. To, drago mi je, bilo je stvarno medija i prijatelja i novinara. Žao mi je što vas dvojica niste došli. Goran mogu da me vozi, a nema automobil. On nema automobil, da, u defektu je, da. Puklo mu je crevo, Eki. Crevo za vodu mu je puklo. Evo, devojka, neka kažu kako se provela majka. Hvala Bogu, nikad. Odlično. Znaš šta mi je rekla malo pre? Jao, Ero, sve je lepo bilo, ali oni tvoji ćevapi još je sa mnom. Dobro. Da pitamo. Kako mi, tako i ostale devojke. Jesu ćevapi bili kako valja? Vas nije bolo stomak? Nije bolo. I prasetina. Prasetina, pa da, to je to. Ispucano. Dobro, Eki, ajde pozdravimo i druge goste, pa ćemo da, evo, tu je i čovek koji je uvek ovde dobro došao. Evo, hoćemo prvo po starini, ajde, kažemo tako. Ipak se primećuje zbog kose, na primjer, nema veze. Ali, evo, tako, tu je ovde na kraju, ali uvek zanimljiv gost, uvek nama drag, naš prijatelj Novica Zdravković. Nove, dobroveče i dobro nam došao. Kako si mi, te pitam? Divno, ovako, jedno izabrano društvo i lepo je biti večeras sa vama. Eto, hvala što ste me pozvali. Nema na čemu. Šta ima novo kod tebe, Nole? Ništa, eto tako. Od vikenda do vikenda. Od vikenda do vikenda, tako, dobro. Jel nisi mogao da stigneš do Ere za ovaj izbor? Nisi? Pa ne znam, da budem iskren, nisam ni znao, ni me ni zvao. Eki? Nikog nije zvao. Niko nije zvao? Čekaj, obećao si na pari i slagost. 100% se slažem, gledaj. Zbog čega je bio problem? Bio je problem što su Lipovički dani i noći bili uvek krajem jula ili početkom avgusta. Ja se sećam, pevala sam 2-3 godine. Pa pevala i ja, ali ja sam pevala, više ne zove. Sad smo stare koke. Sad smo mature koke, neće nam zove. Zbog termina, zato što je motel prebukiran sa svadbama,
punoletstva i tako dalje, tako dalje. Bila mi je slobodna subota i ja sam to odlučio na nedelju dana. Nisam uradio marketing kako treba, ali je večer bilo prelepo. Iskreno, Ero, iskreno, hvala ti lepo. I evo, pored Noleta, dečko koji uvek zna gde treba, našeg Novice, šta. Dobro, ti sad, eto, imaš neke sada, možda krive misli, pored prave drine, ali i tako dalje. Evo ga, tu je momak koga ćemo imati prilike da vidimo od večeras, već i sutra na KCN 2 sa novim spotom, neka nova energija, nova nada, definitivno čovjek koji puno radi. Imaćete prilike da vidite kako izgleda taj njegov spot. Da kratko i jasno kažemo, Dragan Veselinović, bit će mnogo toga od tebi zanimljivog i u emisiji, a i verujem narednih dana i meseci. Pa dobro nam došao. Dečko, normalan. Bolje vas našao. Prije svega dobro večer. Podrška. Jel ima treme? Nema. Ne. A kako si tu pored Aleksandre stao? Pa ovdje malo trema, ovdje, ali već tamo nema. A već tamo nema, tako, dobro. Prije svega dobro večer svim gledalcima. Jedan veliki pozdrav za sve vas. Meni je drago da sam večeras ovdje u ovako lepom društvu. To su neki moji početci, pa vidjet ćemo kako će se to svidjeti ljudima. Kaži mi, radiš ovdje, radiš i preko, čuo sam. Pa radim, eto Bogu hvala, imam dosta posla za sad, pa eto krenuli smo malo sa ovom pesmicom, spot, pa vidjet ćemo. Dobro, ti nisi sam večeras, tu ti je brat, klavijaturista. Da, tu je Deki, inače koji je uvijek uz mene, tako da eto, nadam se da će nam biti večeras lepo. Biće nego šta. Dobro, kada smo se ovako lepo predstavili, kao što i sami znate, ide red priče, red muzike, red EPP-a. Kao kod Ere, na primjer, za vreme Lipovičkih dana i noći, pa meze, pa onda supica, pa onda ovo, pa onda ono. Mi smo sve to probali, je li tako? Svabarski kupus. A svabarski kupus, pa da. Što se kaže, idemo sve lepo, kako ste navikli kada je u pitanju emisija Party Show. I za sam početak, bit će mi drago da čujemo taj novitet kada je u pitanju naša draga gošća Vesna Rivas. Dakle, Vesna, samo da kažemo, Veki, pesma se zove... Daj mi dan, ali samo jedan dan. A šta misliš, da nemaš snage za noć, šta? Ne, shvatit ćeš iz pesme, shvatit ćeš iz pesme. Idemo, Vesna Rivas, Party Show, dobro večer. Party Show! Ja na život gubim volju, ti mi stvaraš glavobolju, ti sa društvom do svitanja, meni nije do čekanja. Ja na život gubim volju, ti mi stvaraš glavobolju, ti sa društvom do svitanja, meni nije do čekanja. Daj mi dan, daj mi dan. Bravo mangube, ukrade mi ovaj san, bit ćeš moj, dobro znam, makar jedan dan. Bravo mangube, ukrade mi ovaj san, bit ćeš moj, dobro znam, makar jedan poši dan. Daj mi dan. Ja ti nudim život sreće, ali mangup sreću neće. Šta mangupi naši vole, da igraju cure gole. Ja ti nudim život sreće, ali mangup sreću neće. Šta mangupi naši vole, da igraju cure gole. Daj mi dan, daj mi dan. Bravo mangube, ukrade mi ovaj san, bit ćeš moj, dobro znam, makar jedan dan. Bravo mangube, ukrade mi ovaj
Party Show! Sad mi je jasno Bravo, posle ovako žestokog ritma zašto ne treba noć, dovoljan je i dan, jel tako, Veko? Ovo je, sad mi je sve jasno. Pa ja mu nudim i život, sreće, Kogod ali je je rekao za onu mango, supu, sreću za onu neće. juhu, sad mi je jasno sve. sve, jel tako? sve ti jasno. Tako. Ema šta. To. Dobro, sad definitivno polećemo. Pitali smo vas kako ste, a sad idemo na neke ovako specifične stvari koje su vezane za emisiju Party Show. Evo ovako, idemo na prvu temu, prvu priču. Ono što smo mi primetili kada smo jednostavno radili ovu emisiju i tako će biti u nekom narednom periodu, pokušavamo da nađemo neke originalne stvari zbog čega se neki ljudi razlikuju od drugih. Pa evo sada, Veko, da li si ti sećaš, imala si mnogo ovako prilike i da te ljudi, na primjer, i zaprose ili pitaju ili muvaju. Da li si sećaš, na primjer, ko je to uradio ovako na neki najoriginalniji način? Jeste, pa da. Vidi, Bubnja se Nije Era, smeje. sigurno Era nije. Dobro, Eki zna te priče, nema tu. Što je drugo, zaista je bilo svega, ali sećam se, Aha, ajde nešto, ako možeš, na primjer, da. Ima, ali sve te moje neke bivše ljubavi su jako tužne, tako da su, ti momci su jako tužno završili. I onda ne znam... Živi, hvala Bogu. Pa neki nisu, ali... Pa evo banalan primjer kako sam se udala. Ajde čujem. Hoćeš to da ti ispričam? Evo, ja i Dragan smo se znali 2 godine. Zabavljali smo se 15 dana i 16. dan smo se uzeli. A udala sam se, znaš kako? Bio je moj rođendan 23. avgust, a on je 22. avgusta meni pokazao poklon, pošto je u to vreme sam ja volila srebro da nosim. I moja kuma mu oda tajnu da ja volim srebro. I oni odu zajedno i kupe, izaberu neki lepe srebrni lanac i on mi pokloni veče uoči rođendana. I ja kažem, pa ne, nema potrebe, sutradan ćeš, ne, sad već, znaš, ne može da izdrži, radovaćeš se. Sutradan se nađemo da ja vodim na picu, sećam se neka pizzerija preko puta Mašinskog fakulteta. I ti baš našla ništa drugo nego vodiš na picu. Pa na pica, šta ću? Pa nije, ko je bilo zagarantovano da bude. I kaži mi šta se I nađemo se mi u pizzeriji i tako dalje, kad on se spetljao, zbunio, izvadi neki prsten, dade mi prsten. I rekao, čekaj, šta je sad ovo? Pa kao, razumi kako hoćeš. Čekaj, rekao, mislim, kako hoćeš. Tako da, eto, ja kako hoću, shvatim šta se dešava i spakovam se i bi šta bi, tako se je udado. I naravno, tu je nastao iz tog braka, je nastao i moj sin Petar, onako živ bio. Koga pozdravljamo ovom prilikom, je li tako? Jeste, majci i tako. A Rado, da li se ti sećaš nekog ovako ili da li si imala prilike čuješ za neko originalno ovako, što se kaže, muvanje, veredbu i tako dalje? Pa jesam o nekim tuđim primjerima. A dobro, čujemo nešto ovako što ti pada na pamet. Pa ne znam ako je to istina, ne znam koja je koleginica u pitanju bilo da je zaprosio u Sela centru sa ne znam koliko, 1000 ruža, koliko. Ko je to beše bilo u pitanju? Ko to beše? Neko od naših sa estrade? Belgoza Tržina, ne znam. Sa Ivanom? Ja ne znam. Ne znam da li je... I ne, pre Ivana, bre. A pre Ivana? Da, jeste. Sećaš na jedan? Tačno tako, da. Ali nije uspelo. To se sećam da je fascinantno. Da li imate vi možda ovako, Eki? Pričamo o nekim ribama. Pa dobro. Da li si ti imao neko originalno muvanje i tako dalje? Ja muvam stalno. Pa znam, ali da li... Mislim, ja muvam stalno. Da, a da li je nešto bilo ovako što ti je ostalo u sećanju, na primjer ono? Pa evo što je ostalo u sećanju. Ja sam celu karijeru svoj zna Vesna i zna Radmila. Ovo su sve mladi momci. I Novica isto mladi isto. A da, Nole zna isto tako. Da, Nole. Pa sakrijem se tamo, ne vidim. I sad, kada se otvorila robna kuća Beograđanka, sve devojke, momci, to su ljudi koji su završili trgovačku školu i naravno taj direktor je zaposlio, znači, garnitura novih momaka i devojaka. Jedino su šefovi odelenja bili negde tu oko 30 godina. Dobro. I gde će da izlaze na muziku, Vesna zna, Lipovičke šume, kod Ere. Da li je bilo kod Ere u Čergi, Lipovičkoj noći ili Lipovičkom cvetu, znači to je bio gala program. I sad oni svi dođu, uživaju, a ja jadan stalno harmoniku na grudi ko ove moje kolege i mikrofon i sviraj, zabavlja njih, oni cugaju, pijaju, zezaju se, ja radim, ubih sam. I sad jedan moj drug iz Rakovice došao sa njegovom devojkom i ona povela svoju drugaricu. Lepa, zgodna, ne znam koju, mislim,
Pa kao sve ove naše devojke, tako je. Kolubaro, sestro. Dobro, i? I tako da i tako. I sad ja kažem, ona radila, Vesna, radila ciganska noć, znaš, Eki, kako je bilo muvanje da čujemo ljude, pošto imamo nešto... Gledaj, evo odmah Da, pričam. da čujem. I ja kažem, slušaj, ajmo reko na piće u cigansku noć, da ja malo užijem. Aha. A ona neće. Ovi dvoje hoće, ona neće. Ja kažem, ajmo, molim te. Ona kaže, neću. Ne mogu, žurim sutra, treba da idem da radim. Ja kažem, ok, nema problema. Onaj moj drug bio kupio Fiat 125 PZ. Ja kažem, sačekaj malo. Ja skinem sako, kažem, on seo za volan, rekao, ubaci u prvu. Dobro. Ja po zadnji točak, kažem, ubaci u prvu gaz do kraja. Što? Da me ubiješ. Što da se ne ubijem zbog nje kad je ovakva? A, je li pristao? Nego šta je? Eki, bravo! Bravo, Eki! Jeste vidjeli šta je? Sjede u auto i odemo u cigansku noć, do 8:30 smo uživali. Svaka čast, svaka čast. Je li bilo na brzaka, muvanje, intervju na brzaka? Svaka čast. Nole, ti nisi bio za takve akcije, na primjer, ili kako je to bilo u mladosti? Ja se takvih anegdota više ne sjećam. To već ima u knjigama, tako? Dobro, Nole. Bilo puno odavno, tako da sad u ovim godinama ne mogu preturam po mozgu šta je sve bilo. Dobro. Samo da ti kažem ovo, on neće da priča, ali pazi, znaš ti koliko su u njega jurile žene, devojke i meni su prepričavale dolazeći u butik kakva je to šmekerčina i bio i ostao, ali Ero, dolazili su kod mene da se oblače da bi išle na splav na Olimpik kod njega, Evo, da ga zašto gledaju kažem, samo i slušaju. pogledajte po meni najoriginalniji način kako je čovjek zaprosio devojku. Pogledajte šta je uradio i kako poslije toga da ne pristane. Idemo na temu, verovali ili ne. Nadam se da vi vidite s ove strane, sad ćemo malo i krenuti televizor, a jedno ga ima ga i gore. Eto tako, idemo. Tema. Pogledajte. Ladies and gentlemen, quick announcement if I may. My beautiful girlfriend Brooke and I have been together for a while now. 4 years, baby. 4, who's counting, right? It's, I think it's about time I ask her a very important question. Bobby, the ring, please. Oh my God! Oh! Oh my God! No way! That's good, yeah. The ring again. Oh, I don't mind showing the ring. Gorgeous. Beautiful. Bling, bling. Bravo, nek ti da Bog zdravlje. Dobre. Kišorani! Da te pokažemo tamo da... Bravo, bravo. Da vidi da popravljaš kišobran. Sad ćeš mora da se radi. Radim kišobran, imam dvoju djecu. Žena me napustila. Zašto te napustila? Pa eto što nema pare, brate, napustila me žena, otišla. Pa sad hoću da se opet oženim, da imam... Pa da ti nađemo nešto. Pa kad mi dao Bog da mi nešto nađeš, ja bi bio srećan oko toga, dosta bi bio srećan. Zakasao sam se istina, dosta sam se zakasao. Ajde, će pokušamo nešto za... Da, pokušaj, Ljubiša se zove. Ljubiša, pokušaj. Ljubiša? Da, Ljubiša. Nešto po internetu, ako ima nešto na internet, molim vas da me neko oženi. Budite fair, pa nek bude ona žena 30 godina, nek bude. Samo da mi... Koliko imaš godine? Ja? 30. I ona nek bude 30. Nema problema. Da, nek mi veti lebac, nek mi napravi lebac, čorbicu, toj. Pa to je najosnovnije. Da me opere, da me kupa, to je, da bude domaćican. Probaj tamo na internet, ti znaš tako neke devojke. Znam. Puštinice, jednu drugu, da me možeš oženiš. Pa ja ću ti blagosiljam tako. Važi. Ajde čujem. Važi. Party Show! Šta reći, čovjek nema novca kao onaj što je pao sa krova da organizuje sve te stvari, ali zato ima dobru volju naš Ljubiša, pa ako ima neka ovako u kraju, ako ste čuli nešto da pomogne. Da, koja zna dobro i da kupa. Samo ti kažem, Ljubiša će bolje da se oženi nego ovaj, znaš? Bolje će proći izgleda Ljubiša, on ovaj voli. No, ti se ovako slatko smejao posle ove priče. Jesu, vidi suze mu idu. Sad imamo jednu zanimljivu takmičenje. Eki, ti si čovjek akrobata i tako dalje, hoćeš da odeš u Dubaji. Znaš šta je potrebno? Potrebno je ili ovdje da
staviš ovu bombonicu i da je polako, onako postepeno staviš u usta i ode u Dubai. Ili ako želiš druga varijanta da je baciš ovako i da pogodiš. Evo, probaj ti vi. Probaj, Draganče. Ja ne mogu da šiškati. Dobro, vi ste stigli iskoristiti. A što ne bi i Dubai? Evo, hoće neko da probava? Da vidimo kako je u formi. Tako je, da, ne može. Tamo ima, ali neću da idem sam ako svoj. Da vidimo sam. Ove lisice sam. Baš, ajde vidimo, kako će to biti. Znači, ovdje tu, stavim i da, i sam, ali bez ruku, bez pomoći. Ajde vidimo. Ajmo, svi navijamo zeru, ajmo pa ćemo vidimo Dragančeta. Mislim, ova ključanica vraća. Ajde vidimo, samo je bitno da ti uda prođe. Ovdje, malo ova piramida me ove zemlje. Ajde, Eki da probamo, da vidimo. Ajde, pusti slobodno da ti bude lakše. Tako. Ajde. Idemo. Eki, niko nije uspio do sada. Malo je falilo nekom, ali sad ću ti reći posle kome. Idemo. Idemo, Eki. Idemo. Radi. Ajmo. I sve što sam stekao. Ajde. Ne sme. Ajde. Ne pomaže. Udri malo jače glavom. Evo ga. Ide vredi, dobre. Draganče, ćeš ti da probaš? Uvek kad pijem kafu, ja uvodem želju. Ne može. Znaš, ja nosim uvodem želju, tako da neću probati ovu varijantu, malo mi veći nos, tako da... Pa dobro. Ostaje nama više bombona. Malo je falilo, tako je. Dobio sam sugestiju iz mreže, ovi naši divni drugari, prijatelji. Nije se dobro čulo. Za malo, dobro. Imamo jednu sugestiju, kaže nije se najbolje čulo kako se momci zovu, a vrlo mi je to bitno i važno zbog njega. Ja se izvinjavam, ja nisam uključio mikrofon, morat ćemo ponovno. Ajde čujem. Da ponovimo. Moja greška je uvijek priznam grešku. Evo, bubnjar Sveta, Goran Todorović Bindra, Ivan Milanov, Petar Milosavljević, Mirko Savić i moja malenkost Aleksandar Janković. Broj telefona 060 313 Sam vas izreklamirao, to sam namerno uradio isključio. Da, ovo je dobro. Ovo je super, bilo onako spontano. Sad, jedno pitanje, ali samo kratko mi odgovorite, pošto ovo vreme zaista imamo još mnogo toga. Najneobičniji običaj na tezgama, koji je bio, šta ste primetili ovako kada su naše stvari jednostavno ovde u pitanju, imamo razne običaje, od jabuke, od ovoga, ali koji je najneobičniji običaj koji ste vidjeli i doživjeli? Evo ovako, ko će prvi? Evo, ajde ti, Draganče, dok se ovi stariji sete, na primjer, oni imaju mnogo toga. Da li si primetio nešto neobično što ti je onako ostalo u sećanju? Samo moment, večera smo stvarno u problemu, izvoli, evo ja sam dečko koji sve voli da da. Dobro, Seki, dobro, ali tu si, devojka za sve. Hvala ti. Kaži, Draganče, izvoli. Bilo je svega u suštini, svaki vikend se nešto novo dešava na svirkama, ali sad ne znam šta bih izdvojio sada nešto. Sa tvojim bratom Dijanom, bilo je neki problema? Pa dobro, to je oko devojaka, to je standardna stvar, mislim, inače to je svaki put nešto novo, ne možemo njega nikako da odbranimo od toga, ali to je standardna priča, tu nema spasa, to će tako ostati ceo život. Dobro. Bilo je svega, sad ne znam, ajde da se setim nešto. Dobro, ajde dok ja verovatno sad znam da su već Vesna i Rada setile nečega, je li tako? Pa, znaš šta, Gogo, bilo je jako puno toga, ali zaista jako puno, ali znam da mi je zaista bilo jako neobično. Pevala sam jednu svadbu u Brčko i bilo je, znači, i punoletstvo i svadba. I to ću pamtiti zauvek. Znači, prvo što je išlo jedno 4-5 pogača i stavljanje para na tu pogaču, a onda je u sred šatora ušao novi Mercedes, uterali su novog Mercedesa kao dar i poklon. Recimo, to mi je bilo onako zaista vrlo neobično i nisam ja imala te prilike. Ali vjerojatno je prijelo mladencima, ali tako? Mladencima je vrlo prijelo, ali sam ja onako bila u šoku, onako kao pala s Marsa, prvo od količine tih pogača, te mladina, te mladoženjina, te od svekre, te od svekreve, te od tašte, od tasta. Dok narod ima novcu u džepu, daj da prođe pa da... Ne, ali to nisam doživjela. Znam da ima mladin kolač, naš, okej, ali ovo 4-5 nekih pogača, pa onda na sve to kao vrhunac. Sad kad smo vas istapijali, ajmo sad mečku. Rado, da li se ti sećaš nekog ovako neobičnog običaja? Pa sećam se nešto pre 20 godina kad sam prvi put u Italiji pevala neke romske svadbe. Pa kad je običaj tamo i dan danas da mlada mora da bude nevina. Ako nije nevina, onda... Propade priča. Pa nešto propada, nego izbije tuča, pa spašavaj glavu ko može. To je to.
Aha, pa je li bilo na kraju? Šta je bilo? Je bilo kako valja? Bila svadba? Jednom se desilo da su rasturili svadbu jer mlada nije bila nevina i onda je krenula Jesi ti ostala bez honorara ili kako? Pa tu smo samo gledali da sačuvamo glave, sad ništa drugo nije bilo. Ali slušaj, sad to više nije problem, sad je 300 evra himen, tako da... Sad je to, da. Nevinost zagarantovana. Otko znaš da je 300 evra sad? Pa čula ja. Čula ja. Mi smo imali čast da upoznamo čovjeka koji je ukrao mladu na svadbi. Tako je. Evo ga, gospodina. Pa uzmi Eki bombonicu. Eki, koji je tako tebi ostao običaj sećenja? Da pričam to do pola 12. Ali nemamo vremena. Nemamo vremena. Kad je, ali se reći ću, evo, kad se već moja kolegica rekla, tako da je ta mala nije bila nevina i svadba popala. Pre jedno 15 godina po mom hotelu vidim jedno dva, ne, polako, bre, sveki desi. Ovako, da, dobro. I sad vidim je dva kombija, onako, znaš, bečke registracije, Beč. Obučene romkinje, sine, Dukati, zlato, oni kravate, odela. I jedna mala romkinja, cigančica jedna i dečko, lep kao anđeo, jedno i drugo. Jedno i drugo. I sad prilazi taj jedan gospodin od njih prilazi mene i kaže: Jero, brate, dođi ovamo kod bunara da ti nešto kažem ka bratu. U velikom smo problemu. Kažem, kakvom problemu? Vidiš onu malo tamo, to mi je ćerka. A vidiš onu malog tamo, to mi je budući zet. Bre, Jero, išli smo i u jedan hotel i u drugi. Došli smo kod tebe da probamo da vidimo. Bre, izgore mi dete, izgore, ne može da je uzme nevinost. Ja kažem, šta, brate, Šokiran je tako? Ja šokiran. I sad oni iznajme sobu kod mene, iznajme sobu i kažem, i odu ta njegova ćerka i taj budući zet odu u sobu. Oni dole čekaju, znaš, grizu nokte, nerviraju se na šta će da bude. Vidim ja one romkinje malo, pa gore, znaš, slušaju šta se radi i tako dalje. I prošlo jedno po sat i po vremena, silaze njih dvoje, vidim ona mala, zajapurila se, tužna, plače, onaj mali isto jadan saga, glavu dole, prilazi otac i majka od te devojke. Ćero, je li bilo šta? Nije. Joj, kuku mene, Jero, brate, hoće dete da mi izgori, samo se večare, nikako da je skine džanuka. Dobro, eto, sad ćemo, idemo dalje. Živa, ali živa istina. Verujem, Eki. Nole, da li si imao ti vremena da se setiš ovako nekog događaja? Bio si ti svuda i dan si tako. Predo meni što je ostalo ovako u sećanju, ovako kao anegdota. Jedna divna na mog pokojnog brata pomene u ovoj emisiji, s obzirom da je za nekoliko dana 30. godišnjica, 22 godine. Toliko je prošlo? A da, 22 godine će biti sad 30. I on je imao negde koncert tu negde u Mitrovici i tako nešto. Ja sam ostao u Beogradu, na Splavu sam bio. On je mogao normalno sam da odradi, u međuvremenu je popio kao i obično. Ali ne malo, nego je popio puno. Tako da je pre koncerta je zaspao u auto i onda ne može da ga probudi Vitko nikako i zove me telefonom. Menadžer uzima auto i dolazi i kaže, pa kako stim kafanu, kažem, baš si normalna, pa... I sad dobro da ne dužim. Dalje idem, ja odem tamo, nekako stignem i sad već publika čeka više od možda pola sata ili sat vremena, ja izađem, pa ajde nešto ako se može spasti. Tamo sam počeo pevam druga, treća pesma i neko iza mene ovako mi uzme mikrofon i gurme, kaže, brži bre odatle, ko te zove, pojma nemaš, šta me brukaš to? Vratio se. Ja sam da kažem da se setio gospodin. A da čujemo da kažem. Ja sam setio jedne situacije prošle godine u Rumuniji, neku svadbu sam imao. Inače, ja imam jednog druga koji je ovako od detinjstva se družimo i tako na neke svirke, uvek on ide samo tako negdje, nekad vozi i tako. I baš čudan običaj tamo, ja sam otpevao jedan blok i onda su jedni ljudi tražili da ja sedem za stol. I ja pevam njima i sad Bojan, moj drug, sedi tu pored. U jednom momentu ulaze devojke sa onako suknjama velikim, kod njih to običaj, oni igraju oko svakog stola i ljudi daju par. I
sad, ali nisam znao da je običaj da oni igraju, ja ono, znaš, sam onako raspoložen, super, ajde dam ja neku kintu kad lagano meni suknju na glavu. To je običaj kod njih, da ti nabaci suknju, ne znam šta je ispod bilo, ne sjećam se. Zanelio si, zablokirao si. Ja sam se izvukao, to je stvarno običaj, nisam znao tamo igraju i onda ti kao suknju, znaš, prebaci, nije ništa bilo, ali... E sad, zašto sam vas to pitao? Ja, Gogo, ali moram da ti ovo samo kažem. Apropo kuće, apropo ove suknje, ali moram, kada sam pevala u Dagestanu, pre 4 godine, znači jedno gostovanje na Kaspijskom moru, i tamo je recimo običaj, nema davanja bakšiša, nego prosto kako pevaš, moji muzičari su bili iza mene, naprave krug oko tebe i bacaju rublje. Znači, ali to su svežnjevi. Tako da smo mi svako veče izlazili iz banket sale sa punim džakom para. I prilazi jedan dečkić koji skuplja te pare. Da, imam slike i baš... To moraš da mi pokažeš. Hoću. Sad, kada smo kod tih Rusa, moram da kažem nešto. Mora da vidite ovo, jednostavno, najnoviji običaj na ruskoj svadbi. To niste imali prilike da vidite, ubeđen sam da je ovo premijera. To se sada intenzivno radi na ruskim svadbama, a poenta je priče ko će brže da udari tamo gde treba. Evo, ajde da pogledamo, verovali ili ne, pošto se mi studiozno pripremamo za svaku emisiju. Idemo, gledajte gore ili dole, kako vam odgovara. Koliko čovek, taj par dobije novca na kraju, ko pobedi, to je neverovatno, to su silne pare. Ali ja bih rekao, slikom onaj crveni krug ispod 12 godina, ovo deca ga ne gleda. Pa nema šta, to je običaj, na primjer. Ovo ti je... Sad može primjer. Šta je tu ekipa, to je jasno, poslužavnik i šta je ono, kutlača, ili tako? Ko je li ovo deo Rusije? Ko je li ovo deo Rusije? Pa ja ne znam tačno, ali sam bio oduševljen i rekao, ovo mora da vidimo. Ovo nema... Ne, jug nije sigurno, jer je jug jako konzervativan, ali ovo me interesuje. Rusi prepravni crnogorsko primjere, dole moje komšije u Bečićima u Budvi, na prvu rusku svadbu idem, da vidimo ovo. Da li bi ti mogao staknućeš? Koliko ti možeš u minuti u poslužavnik? Alo bre. Dobro, idemo sada malo opet da se igramo. A da li to znači, Gogo, da vi zauvek lažete muškarci? Nas žene. Znači, poruka važi. Pa to... Čuo sam novi vic, pa se sad ovako ispričao mi jedan prijatelj. Kaže, Bruce Lee ulovio zlatnu ribicu. Da? I kaže ovako, kao ribica, ono kao daj, molim te, kaže, pusti me, ispunit ću ti neku želju i tako dalje. Kaže, imam želju kao da kad dođem kući, da mi žena ima jednu ovoliku dojku i jednu ovoliku dojku. Kaže, kako to, ali dobro. Tek ovaj kao, ribica kao, pa pusti me, kaže, nije problem. I tek dolazi Bruce Lee, znaš, i ovako. Bravo! Idemo, ko izgubi, sve jasno, tako? Ko pogađa, ko ne pogađa. Evo ovako, Draganče i pozdrav, Draganče i Vesna protiv Ere i Rade. Može tako, evo i Novica je tu. Čekaj, ko sad pogađa? Protiv mene, Vesna? Da. Vesna mora protiv tebe. Slušaj, ti znaš ono... Idemo, daj Draganče tu da bira. Dragan Veselinović i Vesna Rivas su u paru. Ko izgubi, igramo ravac ovdje, to je tako, evo. Ako izgubi, igramo ravac. Evo ovako. Božinovsku i Vesnu. Dobro. Dovoljan si ti. Iste, kao da je i ona tu. Jesi seki pokazati zadatak, molim te. Evo, ako imaš minut vremena da Draganče dobije sa Vesna, šta je to?
Znači ovo... Aha, to mi imam. Ćeš ti da meriš ili ja? Ja ću da merim, evo, da. Ajmo, 3, 4, sad! Aha. Nešto izvlačiš. Nešto se puši. Cveće. Nije. Nešto raste. Nešto cveta. Nešto... 35 sekundi. Dobro. Ćeš ovo. A? Vruće ti je. Još koliko? Kaktus. Ubolo te nešto. Još koliko? 5 sekundi. Šta sad? Ruža je. Kraj! Vaza. Kraj! Kopriva! Dobro. Imate šanse da igrate moravac onako na naš način. Dobro, ne, još čekaj. Ali dobro, nikad se ne zna. Možda ćete svi zajedno. Ko je sad sledeći? Era i Rada. Gospodine, evo. Ero, moraš da pokažeš zadatak sada. Ali bez priče, Znači, on molim te. pokazuje Rado, ti nemoj... Era pokazuje tebi, da. Evo ga. To je zadatak da ti Ovo, Ero, objasni sada. Bez priče radi. Šta? Čekajte, samo sekund. Tišina, Tišina, molim te. Pošto je uživo, još jedan pozdravljamo sve gledalce. A šta ako i oni izgube? Ako oni svi zajedno Svi igramo moravac. Sve igrate moravac na naš način. Idemo, neki. 3, 4 sad, minut vremena. Samo budi pametan neki. A čekaj, ko pogađa? Ne pogaži. Muze? Šta muze? Ne smiješ da dobacuješ, Vestin. Ne smiješ, pomažeš. Pa pomažem, ja ću da igram, to ću da igram. Idemo se zezate. Nemoj se ti radi svoj posao. Ero, 20 sekundi, Ero, prošlo. Nemoj taj telefon skup je, ekice, pa nemoj. Aha. Pa sipaš Da. Sad, Još 15 sekundi. misička malo... 10, 9, 8, 7, A, siriš mleku. 6. Sir, tako. Pogleda tako je, svi pokaži. Pokaži, evo ga zadatak. Pa ne mogu još što me... Ovo ti je, a šta je presudilo Rado, ovo kad je ubacio ovo, šta? Pa ne vidim da prvo prosipa, kao zagreva mleko da prosi. Ništa. Pomuzno pravu jesam. Jesam procedio mleko. Sve si uradio. Meki, izvolite ovdje, Draganče, izvolite. Imali ste. Idemo, momci. Prvo moravac na naš način, 20 sekundi, onda ćemo 20 sekundi. Idemo, Đuske, Veko! Da čujemo se još šta je imala, koju manu? Volela je vodku i kafanu. A danas to više nije mana, to je vrlina. Tako je. Devojke, volite vodku, kafanu? Da. Evo, sve mi jasno, omiljena pesma. A ja voli neka da sprema poparu? A to ne znaju svi. Ne voli ni jedna, ne voli. To samo spremaju. Ne voli ni jedna, pa da. Samo na farmi se sprema Ero, popara. kako se spremaju valjuške? Valjuške. Valjuška, šta ti je to? Aha, eto vidiš, ne znam. Neko kaže šta je to. U Šipci? Da, tako je. Viš kako te, da me staro kova. Mogu ja jedno molim, samo ovako, da pozdravimo našu prijateljicu Petrojku, u stvari u pitanju je Tijana Vučetić. I ja je pozdravljam. Ja gledam tu Tijana. Veliki pozdrav. I da pozdravimo naše prijatelja Silvija iz Hrvatske, Radulića. Tako je, veliki pozdrav za Silvija. Tako je. Veliki pozdrav za Evo, ja pozdravljam pobednika Memu, celo društvo u Sarajevu u sredu. Idem za... Naravno, od svih nas, jedan veliki pozdrav za Sarajlije, za Sarajevo. Dobro. Vidimo se u sredu uveče. U sredu uveče sam u Sarajevu, na njihovoj televiziji. Zeki, pitaj deće, samo da zamolim da ne bi zaboravio. Pitaj Dragančeta šta on planira u nekom narednom periodu i komu je radio spot, kako je to ispalo. Čujem da je Deki bio zadovoljan i zbog toga je odlučio posle spota njegov brat da se ženi. Šta je to u stvari bilo? Pa eto,
Spot je radio jedan moj drug Neša Višanović, inače ja ga pozdravljam ovom prilikom. Aranžman Aleksandar Krspanović, muzika Dejan Kostić, reči Pavle Dejanić, to je moj drug. Tako da u suštini imali smo sreću, eto, posle ove moje pesme brat se oženi. Otišli smo na more da radimo spot i tamo smo radili u Hrvatskoj, tamo na njihovom primorju spot i jedno lepo, baš onako, za mene, nisam ni ja znao da će tako biti na brodu. Uzeli smo brod, malo obiđemo Brione i tek ti moj brat onako šarmantno, lepo. Kako se zove buduća snajka? Danka. Znači nije moranje. I onako lepo, zaprosio na brodu, inače to je baš lep gest, eto ja... A šta si ti uradio posle te avanture? Pa ja htio sam da skočim u more, ali bilo duboko na sredini smo bili, rekao, ko znam, od sreće naravno, ali ništa, posle smo uveče malo... E pa dobro. Party Show! Tako je to u životu, svako je probao u ljubavi i otrovi i med, jel tako, Seki? Tako, evo, to se najbolje može vidjeti... Moramo da reklamiramo ovo moju knjigicu, stvari dnevnik. 30. septembra u našoj emisiji će biti promocija, ali televizijska ovde promocija, pošto je bila promocija u Filmskom gradu, restoran Filmski grad, pozdrav za njih. Ova je knjiga Moj život i moje blago. Tu su te ljubavni, što bi rekli, ljubavni problemi. Nažalost, večeras nemamo tako dovoljno za sve goste, pošto je prodat tiraž, ali do sljedećeg ponedjeljka bit će. Jeste, teo sam se... Ostavljam još jednu ću da platim. Daću Radmili, prvi put kad se vidim. Teo sam samo Eri još jedan put da se zaklonim, pošto je čovjek bio na mojoj promociji. Veliki pozdrav i hvala Ero od srca. Dobro. Bilo mi je zadovoljstvo. Sad. Bi ja da si me tako. Nisam mogu ni da platim. Nije stigo stvarno. Ženio se, ali dobro. Biće prilike i kada bude drugi deo, onda ćemo svakako nastaviti dalje, pustiti me. U svakom slučaju, nek ti se srećem često. Hvala. Veki, eto, približavamo se samom kraju. Koji su planovi u nekom narednom periodu? Promocija, numera novih promocija, emisije koja je fenomenalna, promocija same sebe i tako dalje. Tako je, ja sam 3 godine radila uživo emisiju, to znaju Era i Radmila i Noca i svi koji su dolazili na KCM Prelo ili ti emisiju Gladna sam rodnog neba. I onda sam prešla na snimanje da bih sebi oblakšala i da bi mogla da se posvetim sopstvenoj karijeri. Jer, znaš, drugačije kad ti organizuješ i gosti, osmišljaš emisiju i snimanje svake nedelje, bukvalno svaki treći dan, jer se izvuče vreme. Tako, totalno sam zapostavila svoju karijeru, tako da smo sad prešli na snimanje, snimamo emisiju jednom u 15 dana ili jednom mesečno. A mi smo te nasledili uživo ovako. Tako je. I uglavnom, znaš šta, eto Gogo, gotove su nove pesme, u štampi je CD, očekujemo, izrade su, znači, i ovi reklamni džinglovi, sve to kako to ide. Ja sam krenula već, evo, gostujem po emisijama, gostujem po raznim televizijama i drago mi je što su zaista svi predusretljivi ovako kada je i naša kuća i što je lepa saradnja Kopernikus televizije i KCM Rekordsa sa svim ostalim izdavačkim kućama i televizijama. Planovi su, evo još samo to da ti kažem, narednih mesec i po dana će me biti ovako, baš onako maksimalno prisutno u medijima, a onda se selim na sever, odlazim za Skandinaviju sa mojim kolegom Miločajcem i još sa par kolega, ali to zavisnosti od sala i destinacija po zemljama. Krećemo jesenju i zimsku turneju, to će trajati sve do Božića. Možda ću dolaziti jednom u 15 dana, malo da vas vidim, da vas obiđem i tako to. I krećemo, obilazak naših klubova, pevanje našim ljudima, promovisanje novih pesama i to je to. To je plan. To je plan. Puno sreće i bit ćemo ovdje opet. I hvala ti od srca što si me pozvao i tebi i Sekiju. Hvala. To. Meni je bilo lepo i u narednih još mesec dana sam vam tu. Zovite me da se zezamo, da pevamo, da pravimo ršum i posle kad odem idemo na roštilj. Da, može. Šta imamo oko tebe, šta će biti i kako ti je bilo večer? Radno, što kaže, od vikenda do vikenda. Putujem uskoro za Holandiju, nešto privatno. Tražim dobru pesmu. To sam već tražila. Danas naći dobru ženu, dobrog muža i dobru pesmu je najteže, ali dobro, idemo i dalje tražimo. Hoćemo dobrog muža. Hoćemo Noleta da pitamo. Pitamo Noleta isto. Nole, koji su tvoji planovi? Pa, šta je, nemam neke planove posle, ja znam da trebam da radim svaki vikend. Tu gde pevam u Karađorđevoj, to je neki klub, diskoteka, pojma nemam, uglavnom Pećina je. Dobro. Tu pevam za mlade i tamo sam, možda ću stići do kraja negde nove godine da snimim 1, 2, 3 pesme, 4, najviše.
Ali mislim da će 2 ipak, mnogo je 4. Mnogo je kad biva, ali dobro, dosta je i 2 na kraju. Draganče, evo da ti poklonim moju knjigu, zaslužuješ, čitaj, izvoli. Hvala ti puno, evo, nadam se, mislim da ću ovdje naći nešto pametno pa da izvučem neku pouku ako si ti nešto pogrešio da ja... Sigurno ćeš izvući. Sve je pametno što nije ludo. Ja bih se zahvalio vama prvenstveno što ste me pozvali večeras i na podršci. Kako vam je bilo samo ljudi? Meni je bilo stvarno super i mnogo lepo, mnogo. Ti bi svako večer, ti bi svako večer. Ja bi svako večer dolazio. Večeras ti kreće spot na KCN. Od večeras kreće pa narednih 100 godina. Verujem da će biti još mnogo uspeha. Hvala puno još jednom, veliki pozdrav i to je to. Hvala ti lepo. Ero, tvoji planovi, ukratko samo, pošto smo... Kratki, planovi su ovako. Zove me Australija za novogodišnje programe. Jel idemo mi s tobom? Naravno. Dobro. Naravno. Australija već nisam bio 5 godina, zove me Amerika. Ne znam gde ću, ni šta ću, još nikad nisam se odlučio, ali verovatno da ću negde preko okeana da preletim. Australija Svilajnac. Najverovatnije. Kako ti je bilo, Eki? Fenomenalno, hvala na pozivu i tebi i tebi Seki, stvarno, i što ste pozvali ove moje nisice, ove lepe, slatke devojke, moje drage i uvažene koleginice, ovu Valjevku. Samo jedno pitanje za Sekija. Izvoli. Hoću da mi kažeš ove tvoje sestrice, da li su od Janeta ili o mami, od koga? Ove dve su sa tatine strane, a ove dve su sa mame. Da su živi i zdravi. Nek su žive i zdravi. Samo da vam zahvalimo što ste bili uz još jedno izdanje emisije Party Show. Repriza ove emisije četvrtak KCN 3 od 20 časova, petak od 14 časova na KCN-u 1, pa onda u ponedjeljak i ovo nanovo idemo uživo i verujte mi, bit će još zabavnije ako može, a verujem da uvek ono što možemo da garantujemo da će biti ovako ludo i nezaboravno, kao što je bilo večeras sa ovako fenomenalnim gostima. Za sam kraj meni ostaje da vas pozdravim, da vam poželim uspješnu radnu nedelju i idemo sada, Balkan da se trese, Balkan da se ljulja, ritam Balkana i doviđenja, a sada dio do ponedeljka, ćao, hvala!